Ne, sanijemo se. Ana, molim. Hoćemo da pričamo? Može. Jako ti je lepa kapa. Gde si je kupila? Ranije je pre nisi imala. Kupila sam je u bazenu. Ne u bazenu, nego tu pored bazena, prodavnica. Aha, da, tu sam kupila. A ja sam ovu napravila svojim moćima. A što ti je lep plan? Da si ga kupila? Pa samo sam ga napravila. A kako? Pa sa moćima, imam moć. A ja imam a ja nemam. Ana, vidi kako je prljava voda. Jesi dobra, Ana? Nisam. Evo, pomoći će ti. Opa, mać! Neke princeze tu čujem. Opa, mać! Stiže pomoć! Evo, devojko, izdrži još malo, evo. Joj, devojke, šta vam se to desilo? Kako ste upale u vodu? Kakvu sreću vi imate što sam ja ovde da vas spasim, pa vi nemate pojma. Devojke, nemojte ići blizu obale, možete da padnete u vodu. Ne daj Bože, vidite, šta vam se desilo? Supermanu. Ja sam Superman sa planete Krypton i ja imam moć i letim i spašavam princeze, devojke, a posebno prelepe. Molim? Što si ti lepa, devojka, vidiš sad ti se pokvačila. Ja imam moći. Jeli, ti imaš moć, pa ti si onda posebno jedna devojka. Ja sam kraljica. Kraljica, ja obožavam kraljice. A ja princeza. I ti si princeza? A ja sam samo Ana, nisam ništa više. Ali ja volim, ti si jedna prelepa riđokosa, a ja obožavam riđokose. Ja kad vidim riđokosu, uglavnom ovako padnem u vodu i plivam na svom plaštu. Ali sad neću da se kvasim, da se istresem malo, onda neću moći da letim. U stvari moći ću samo, eto, ne volim kad mi je mokro, sve se zalepi za moje telo, plašt. Devojke, izvinjavam se, ja sam Superman i mene čeka dužnost, moram da letim do sledeće. A je li ima neki drugi spasavac? Nema, ja sam jedini super junak na ovom svetu, ostale ne priznajem, ja sam jedan jedini najbolji i danju i noću, tako da goodbye, devojke, see you later. Superman. Molim, devojko, izvini, zaboravila sam moju najvažniju stvar, poljubac za tebe i poljubac za sve devojke koje nemojte više padati, jer zove me princeza Snežana i Pepeljuga i oto sad da spašavam i... Superman!